Svašta smo radili, šetali smo malo, došli smo kući, sad malo ovdje vilenimo, nećemo da spavamo. Možda nešto i kažem. Evo će kažeš nešto za vesti. Nemo šta da izjaviš za den. E pa to. Ručali smo malo pa nam bilo malo pa smo tražili repete. Ta je slika sine, ta je ja po kamericu ima, znaš. Ti vidi tamo po Srbijama i daljinama. Kakav sam. Misli ti ništa ne znaš. Ništa ne znaju. Nego šta. Pupo malja. Beh.